Prethodnih dana u Niškom domu zdravlja najviše se daje treća i četvrta doza vakcine protiv COVID-a. Trenutno su na raspolaganju dve vakcine koje građani mogu da prime, a to su kineska i Pfizer vakcina. Iz Doma zdravlja apeluju na građane da se vakcinišu, jer tako će se zaštititi od ozbiljnije kliničke slike. Gužve nema na vakcinalnom punktu u Niškom domu zdravlja. Retko ko dođe po prvu dozu, najviše se daju treća i četvrta doza, a pretežno se vakcinišu stariji. Iz Doma zdravlja kažu da su posebno bitne te booster doze. I smatra se da su te booster doze stvarno po svim parametrima štite ljude da ne odu u bolnicu. Posebno kod ljudi koji su bolesni, koji imaju hipertenziju, koji imaju šećer u krvi, koji imaju određene probleme sa bubrezima, koji imaju određene metaboličke probleme, trebaju i obavezni su da prime i treću i četvrtu dozu. Rekao sam malo pre, skoro 80% naših sugrađana, iako je to mali broj, 50-60 doza prime. I mogu samo da kažem da u ovom trenutku imamo samo dve vakcine koje i mogu da se koriste u celom svetu, a to je kineska i Pfizer vakcina. Na pitanje šta će biti posle četvrte doze, dr. Jerkan kaže da za sada analize i istraživanja pokazuju da su treća i četvrta doza dovoljne i da nema najava za petu dozu.